ajde sad da rešimo tu kosu, to sam mogao da uradim odmah na početku, međutim gubili bi vreme, radio bi na ovom čišćenje layeru, duplirao bi ga i radio bi isto ovo sad što se radim vamo gore na ovom layeru, ali čekaj da obrišem ovu masku, da ne pravi velik fajl, obrisat ću sve ove nepotrebne layere i konvertovat ću u 8 bita fotografiju da bi lakše radio i najbolje radi sa 16 bita zato što ćemo stavljati kasnije šum i svašta nešto da ne bih imao bending, ali ćemo sad prekonvertovati u sRGB i prebaciti u 8 bita, save i radimo na sljedeći način, napravim novi layer. Idemo u alatku smudge ili smudge tool, kako se već izgovara, i krećemo lagano da koristimo ovu alatku, vučemo s desne na levo, da bi malo to zamuljali, da bi prevukli lepši deo pozadine. Malo možda spori proces zbog korišćenja ove alatke, ali je daleko efektivniji nego neke druge tehnike. Ok, ja se izvinjam, idem ovaj deo iz početka zato što GeForce Experience non stop mi prekida snimanje, ne znam šta je, nemam vremena to da istražujem, nemam vremena da reinstaliram Windows, tako da bit će nekih rezova, ali šta da radim, znači koristim smudge tool, imam novi layer i krećem lagano sa korišćenjem ove alatke, znači bukvalno vučem sa ove leve strane ka vamo prema licu, vidjet ćete kasnije zašto. Ovo sad sve deluje fake, tako da nemojte da obraćate pažnju na to. Dobro, idemo sad ovde. Malo ide sporije, jer Photoshop to treba da izrenderuje. Ajmo. Sad čekam da ovo je malo zahtevno, ali evo ga. Ćemo još smanjiti jačinu ovog efekta. Dobro. I prošli tutorial vezan za color korekcije bilo više rezova zato što iz nekog razloga čim uzmem brush i brush ako je malo veći od ovoga automatski mi pukne snimanje i verite sam bio isfrustiran zbog toga i onda sam odlučio ok, nebitno to što se vidi rez, bolje i sa tim nego da ne snimim uopšte. Tako da, dobro, ovo sad kad se završi, radimo sljedeće, samo da stane on sa efektom. Ima
razne tehnike ljudi uzmu pa boje, ja koristim ovu, samo da stane. Malo sporije to sve radi, dobro. Ok, stavimo masku, udarim save. Koristimo 100% brush i sad krećemo sa bojenjem. Dobro. Uvijek malo ostavite te dlačice da ne bude to baš 100% perfektno, ovo ću drugačije da sklonim. Znači ovo je ovako što vi to ostavite da bi što bilo prirodnije. Dobro, ovo ćemo dodatno još da čistimo. Ajmo sad na ovu stranu. Sad, ja sam s ovom tehnikom malo piksele pomerio, ali to ćemo da rešimo. Sad, neko ko se razume u fotografiju i Photoshop, da uzme, da uradi par nekih testova, vidio bi da sam ja to dirao, ali ja ću to da prepravim tako da se neće vidjeti. Neće se moći otkriti, samo sekund. Ovdje se to primeti, pa ćemo to malo ovako da bojimo. Sad, jedna jako dobra stvar, napravit ćemo novi folder. To ćemo baciti taj folder ili grupu, je li tako? I iskoristit ćemo masku već koju imamo, je li tako? Alt, povučem masku gore. Tako da slučajno ne pređe, ako krenem malo da maskiram da mi ne pređe na lice. Tako da, možemo dalje. Dobro, ovdje gore nismo ni dirali. Ok. Idemo, pre, posle. Jedan lagani save. Sad sljedeće što radim je ovako. Vidite kako se vide ovi pikseli ovdje, kako su izmuljani, ali ćemo ovako da uradimo. Idemo na kamera raw filter, znači filter, kamera raw filter. I idemo na efekte. Grain. Dobro. Dobro, size je ok. Dobro, ovo će biti možda previše prejako, ali nebitno, vidjet će se to previše, tačno. Međutim, ono što radim je sljedeće. Edit, fade, camera raw filter i sada gledamo ovu ovdje stranu gdje nema ovog efekta što sam radio, to s tog dodatnog lera, već gledamo ovaj background, znači koji je originalni i prema njemu ćemo da prilagodimo ovaj. Recimo 33.
kažemo ok. I sad gledam ostalo. Dobro, super. Save. Ovo ćemo da zaključamo, napravit ćemo novi layer, stavit ćemo kosa 2 i sad idem tehnikom sa clone toolom, dark and light mode, i sad ćemo te neke finese s tim da završimo i to bi bilo to otprilike. Stvari ovo može ići i ovako, ne mora ići u light modu, već suptilno. To su samo te male neke dlačice koje tako se vide, ali kažem, znači ne idete sve, samo dobro, dark soft, dobro, dobro, to je ok, to je ok. Ajmo sad vamo, dark mikro, idemo normalan layer, darken, znači samo odavde kad gledam pa ono što mi bode oči, recimo je ovo ovde, sad kažem, znači ove se stvari se ne vidi kad vi stojite pored osobe i razgovarate s njom, to se ništa ne vidi. Međutim, kad vi uzmete fotoaparat i svetla, onda se sve ovo vidi. Dobro, ovo. I ovo. I ovo definitivno. Sad, mogu bi ja i ovo malo da potamnim, ajde probat ću, ako bude dobro ostajem, ako ne vratit ćemo nazad. Ok, ne valja. Ne. Sad. Ne, ja ću da vratim to. Ne valja. Probao sam. Čekaj. Dobro. Ovo je ovde. Idemo normalan klon. Kažem, nikad se ne čisti perfektno, uvek se ostaje ovako malo da bi izgledalo realnije, jer ljudi uzmu i ovako bukvalno urade, evo ovo urade, znači to se ne radi, to se vidi da je fake. Znači to malo tako što strči, evo vidite ova bela, nju moramo da rešimo, evo vidite kako primetim. Ovo ovde, sklonim. Uvijek se nešto da novo primetiti. Sad ću vam pokazati foru kako možete da ocrtate ove dlake. To sam radio sa trepavicama. Ali opa, isti princip. Napravit ću novi layer. Uzet ćemo ovu alatkicu, prstić, smudge tool.
I da, opet mi pukao software za snimanje, tako da krećem ponovo s ovim. Znači uzem ovu alatkicu, prstić, smanjim size i selektujem recimo odavde i vučem. Ok, moramo malo pojačati. Ako želim da docrtam, jeli? Isti princip i sa trepavicama, znači potpuno je isto, ali samo vam pokazujem šta može da se radi ako mi trebate negde popuniti ili nešto, ali neću sad da radim to, a eto samo vam pokazujem šta može da se radi i odete stavite šum, noise, malo sharpness, sve to kasnije fadeujete i to je to. Dobro, to bi bilo to. Otprilike rešili smo kosu, kažem nisam hteo da idem previše detalje jer nema potrebe. Ajde, možda da ćemo ovaj delić još ovde da uradimo i to bi bilo to. Što bi rekli, ćao, zdravo, taknuto, maknuto. Dobro, treba mi darken. Sam preterao. Ajmo ovako. Znači, nemate pojma koliko se napati sa snimanjem, znači uradio sam update GeForce Experience-a i od tad mi pravi problemi, čitao sam po forumima, svi se žale i bla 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 i oni se to treba da isprave pošto sam i radio update Windowsa i svašta nešto i to nešto se brljave i tako da. Ok, to je to, rešili smo kosu, ako vas nešto interesuje, pišite u komentarima. Ćao!